Đorđe Manić, ovo je s tebe prva utakmica zvanična, je tako, posle godinu dana treninga, evo kako si doživao utakmicu i dao si tri gola ako se ne varam. Tako, dao sam tri gola, utakmica je bila veoma naporna i pošto je prva naravno teška. Budili smo se, ali nažalost nismo pobedili. Igrali ste protiv svojih vršnjaka iz Beograda, mnogo iskusniji, sada kada recimo kada ste bili u bazenu, kada ste se ovako suočili, kako si to doživeo? Postoji, ali pošto su vršnjaci nije bilo toliko teško, ali trudili smo se. Stekao sam utisak da je tempo utakmice bio jako visok, na visokom nivou, ste se umorili? Jesmo.